Pozdrav! Desi se nekada da nam nestane nafte u traktoru, ali kada u rezervoar nalijemo naftu, traktor neće da upali. Neće da upali zato što je povukao zraka, cijevi i boš pumpu. Sada je traktor potrebno ozračiti. Traktor je potrebno ozračiti i kada nafta izlazi na spojeve cijevi i kapa pomalo. Tada traktor neravnomjerno radi i teško upali, naročito zimi kada je hladnije vrijeme. Traktor kada je zagrijan, toplo je vrijeme, treba da upali bez dodavanja gasa i bez upotrebe grijača. Ozračivanje ili ispuštanje zraka iz sistema cijevi boš pumpe se radi na ovom viku u šrafu na vrhu boš pumpe. Ako nafta dolazi na filter, pa preko filtera do boš pumpe. Kod mene ima nafte u rezervoaru i da bi vam ukazao kako da ozračite traktor, ja ću napraviti kao da mi je nestalo nafte. Uvrnut ću dovod nafte u boš pumpu. Pumpa će povući zraka, traktor će se ugasiti sam. Tako se dešava kada vam nestane nafte u rezervoaru. Znači, nestalo je nafte. Prvo što ću uraditi, nalit ću naftu u rezervoar. Iako sam nalio naftu u rezervoar, traktor neće upaliti. Traktor je potrebno ozračiti. Ozračivanje traktora se vrši pomoću ovog vijka na vrhu boš pumpe. On služi za to. Odvrnut ću ga i na njega će izlaziti zrak. Kada počne sama nafta izlaziti bez zraka, tada ćemo ga zavrnuti. Nekada je potrebno duže čekati da izađe nafta. Ako izlazi sama nafta, a traktor nam neće upaliti, onda ponovo odvrnemo ovaj vijak da izađe zrak i sve to radimo dok traktor ne upali. U većini slučajeva, najviše 2 do 3 puta odvrtanjem ovog vijka, traktor mora da upali i radi dobro. Traktor je ozračen i radi dobro. Ako sumnjamo da nam traktor ima zraka u cijevima, boš pumpi, a nije nam nestalo nafte u rezervoaru, ovo isto možemo da uradimo. Obrnut ćemo ovaj vijak i ispustiti zrak.
kada sama nafta izađe, zavrnit ćemo ovaj vijak. Tada bi traktor trebao raditi ravnomjernije i imat će bolje paljenje, naročito zimu. Hvala vam za gledanje ovog videa. Pozdrav!